Ćao ekipa, dobro došli u naš novi video. Idemo upravo do Ksavera. Čekamo 14-icu za Mihaljevac. Tako je. A onda ćete vidjeti dalje sve u nastavku sa Javinom. Radimo mali vlog, eto, ne mislite da idemo šta radimo. Eto, Boga je bila malo bolesna pa smo bili malo možda i odsutni, ali eto, spašavala se na Splitici, imali smo dosta videa. Eto, danas ide vlog, snimamo danas vlog, pitanje za jednu fanovku koja nam je ostavila pitanje na Instagramu i idemo na vikend u jedan apartman zagrebački povodom dana žena, pošto je pao vrijedovan i za vikend. I povodom mog rođendana koji je bio, ali eto kjepa smo to sve skupo i spojili. I snimat ćemo, ako Bog da, ako sve bude kako mi zamišljamo, brzo hranu. I to ćete vidjeti u nastavku. Da. Da. I eto, vidimo se u nastavku. Ćao. Ćao. Dragi naši, evo. Evo ekipo. Evo nas, mi smo stigli. Mi smo skoro stigli, zapravo smo još do kraja stigli. Iza nas je bio tramvaj, nije mi Gordana dala da ga snimim, da vidite u kojem smo tramvaju. To je... Uglavnom, da, evo sad stižemo polako prema našem obredištu. Tako je, idemo... prema... Kuda Gordana? I nisi u kavi. Idemo prema... tamo Perivoju, ali čini mi se da neko, pa ne, ništa dobre. Šta si mislila? Učinilo mi se da stoji nekakav auto i da nešto rađuju tamo. Je? Koji pet? Ti, Gordana, nisi u kadu. Prema tome, vidi rupu između nas dvoje. Aha, pa sorry. Pa nema sorry, kod mene nema sorry. Nego oprosti na hrvatski. Jel tako? Tako je. Ako ste u Hrvatskoj, izvolite pričati hrvatski. I tako. Da. Ne da mi izgleda Gordana da snimam vlog do tamo, do tog parka. Ali ne brinite. Ja ću im jednu mučkicu podvaliti tamo kad se najmanje nada. Ništa, izgleda da ćemo mi preći cestu. Jer Gordana me užasno gura desno. Je li Gordana? Pa da. Čuj, dakle ti ne pričaš i dakle nisi u kadru. Pa zato, pa jesam u kadru sam. E pa nisi. Hvala. Da, nema prednost. Jeste, tako je. Jesam u njih jedno. Nisu dame, nego je dama. Dakle, idemo. Je li Gordana? Di si? Pa evo, tu smo sad, u čemu evo, razmišljaš? Stižemo pred sam Perivoj. Dobro. Na vrhu, i to je križni put ujedno. Na vrhu tog Perivoja je crkva Svetog Franje Ksaverskog, po čemu se i taj predio zove Ksaver. Kaj, ali ćeš ti ići na mikrofon, ili ćeš? Mogla bi, jel da? Pa, mogla bi, da. Dobro. Ljudeki moji dragi. Mi se na čas... Izgleda da ću morati jači ići pod mikrofon, jer mene ne budete uopće više niš čuli, jer će ova dama sve to preuzet. A onda izgleda i ja moram ići, ali... Bože moj, šta se mora, nije teško. Šta drugo reći? Reći tako da se mi nalazimo pred tim crkom. Tu ćemo si sad stati i izvaditi elektroniku koja nam sva treba. I mi se vidimo u nastavku. Da, vidimo se u nastavku. Ćao. Ćao.